za Srbiju, Mladen Obradović. Braćo Srbi i sestre Srpkinje, slobodna Srbijo, pomaže Bog! Može to i bolje. Ajde da se diktator konačno oseti u čijoj to zemlji živi i kojim to narodom vlada, a ne još za dugo da će Bog. Pomaže Bog! Braćo i sestre, sabrali smo se ovde ne zato što imamo lično protiv bilo kog čoveka ili nešto protiv bilo kog naroda. Sabrali smo se ovde zato što pre svega volimo Srbiju, zato što volimo srpski narod, zato što volimo ruski narod, zato što volimo i našu braću iz Sirije i iz svih ostalih slobodarskih zemalja. Draga braćo i sestre, Srbija je danas zemlja pod okupacijom. Srbija danas je zemlja kojom upravlja jedan diktator, a njegovo ime je Aleksandar Vučić. Razni zlikovci koji su do sada upravljali Srbijom dobili su od srpskog naroda razne nadimke, ali nijedan do sada još nije dobio nadimak koji ga bolje opisuje nego ovaj sad koji ste vi, braćo i sestre, izgovorili. Braćo i sestre, vi svi znate da ovo zlo koje danas upravlja Srbijom nije od juče. Taj čovjek je nekada u svom prethodnom životu sebe lažno predstavljao kao srpskog nacionalistu. Bio je najglasniji, bio je najdrčniji, bio je najbahatiji, bio je najbezobrazniji. Sve pokušavajući sebe da predstavi kao navodnog velikog Srbina. U Vučiću nema više ničega srpskog, nema više ničega rodoljubivog. On ne zna šta je to čast, on ne zna šta je to obraz, ne zna šta je to ljudskost, šta je to rodoljublje, šta je to dostojanstvo. Ništa od svega toga on nema. Draga braćo i sestre, neka vas ne zavaraju oni koji žele da skrenu pažnju pa govore kako navodno on sad to vrši nekakvu skrivenu geopolitičku igru kao Bajagi. On bi hteo i bori se za srpstvo, ali mora eto nešto da uradi zbog zapadnih zemalja, zbog zapadnih ambasadora i drugih sila. Ma ne, braćo, on je svoju dušu odavno prodao đavolu i onaj ko svoju dušu proda đavolu, sa njim nema nikakvog razgovora, s njim nema nikakvog dogovora. Slobodarska Srbijo, slušaj nas dobro, ovde su sada ljudi koji imaju tu čast da kažu da nikada do sada nisu pregovarali i da neće ni pregovarati ni dogovarati se sa diktatorom Aleksandrom Vučićem.